Obrenovački trener Predrag Kuvekalović otišao je u Kinu 2017. Do pre par godina radio je u timu koji se takmiči u Superligi, ali je koronavirus poremetio planove, pa je profesionalni fudbal sada u drugom planu. Ipak Predrag je ostao u Šangaju, trenutno radi kao nastavnik fudbala u srednjoj školi. Ja imam 6 razreda u školi u kojoj radim i imam sa svakim razredom 3 časa fudbala nedeljno, s tim što iz tih 6 razreda moram da selektiram najbolju decu i da imam posle časova imamo fudbalske treninge 3 puta nedeljno i vikendom igramo fudbalske utakmice gde predstavljamo školu i igramo sa drugim privatnim akademijama i sa drugim školama takmičenja. A sam koncept je potpuno drugačiji u odnosu na ono što se može sresti u Evropi. Za svaki sport koji u Kini nije previše popularan, imaju licencirane nastavnike iz inostranstva i naravno odlične uslove za treniranje. Uslovi su fenomenalni, svaka škola ima posebno svoj veštački teren. Imamo halu gde možemo da radimo kada je kiša, odnosno loše vreme. Imamo sve potrebne rekvizite od lopti, markera, čunjeva, i svih neophodnih rekvizita za treninge. Baš ima, infrastruktura je fenomenalna, tako da što toga tiče, baš je ono unapređeno u odnosu na Srbiju, gde su uglavnom tereni sa podlogom od betona, ovde se veštačka trava. Ima da su posvećeni i veoma disciplinovani, fudbal posmatraju sa manje strasti. To ponavljam već par godina, malo manje talentovani nego naša deca, ali su, mogu bih reći, disciplinovani i imaju tu neku kulturu gde im je to usađeno od malena da mora disciplina da im bude na prvom mestu i zbog toga su, da kažem, uporni i imaju neki drugačiji pristup prema treneru, odnosno prema učitelju, gde se nekako sa više poštovanja i sa više respekta se odnose prema njemu i mogu reći da taj nedostatak talenta ponekad nadoknade tom nekom disciplinom i tom nekom upornošću. Ja mislim da oni zbog tih nekih razlika i angažuju strane trenere, da im usadimo, da im prenesemo taj neki borbeni duh, oni ovo gledaju sve kroz zabavu, nemaju nikakav imperativ rezultata, i njima je, imaju takav odnos, da li pobedili, da li izgubili, njima je isti osjećaj. I ja se trudim da im prenesem tu želju, tu strast za pobedom, da svaka lopta, svaki duel da mora da ulaze jako u njega, da daju maksimum. Imaju taj, drugačiji su odnosno na našu decu, nemaju taj neki sportski bezobrazluk, nemaju, kako bih ja rekao u sportskom žargonu, nemaju da, sad malo glupo će zvučati, da nameste protivnika, da mu stanu nezgodno, da se bukvalno pobiju na terenu, ne mislim u smislu da se tuku, ali da nekako to bude malo borbenije, to nemaju, nemaju neki taj sportski bezobrazluk, drskost, to im dosta, oni se to igraju kao šablon. Ipak treneri iz Evrope u mnogome su promenili odnos prema ovom sportu. Mogu reći da je taj neki timski duh što tiče mog tima mnogo poboljšan i u posljednje 2 utakmice smo igrali sa akademijama iz francuske škole i italijanske škole i zaista su pokazali mnogo bolji, prevashodno tu borbenost, a rezultat je samo po sebi došao i bolji rezultat kada se pokaže to nešto više, ono što očekujem i ono što radimo na tenisu. Zadovoljstvo bavljenja sportom u najranijem uzrastu u ovoj zemlji nije besplatno. Pošto ja radim u državnoj školi, tu je neka simbolična mesečna cifra, a čuo sam sa nekim kolegama koji rade u internacionalnim školama da se tu cifre kreću između 1.500 i 3.000 evra mesečno po detetu. Imam kolegu Nemca koji radi u nemačkoj internacionalnoj školi i koji ima 2 deteta i rekao mi je da, pošto on kao profesor ne mora da plaće za svoju decu, rekao je da tu uštedio oko 40.000 i 50.000 evra na godišnji nivou. Situacija u sportu u odnosu na period pre pandemije i sada drastično je promenjena. Jeste, korona je baš ostavila velike posledice što tiče svih sportskih grana, što tiče i fudbala i košarke prevashodno, koji su bili najplaćeniji ovde. Dosta klubova u Superligi i u prvoj ligi Kine je bankrotiralo, neki klubovi su ostali na ivici egzistencije i takmiče se tako,
smanjene su dosta plate igračima, stručnom štabu i rečeno je da će naredne 2-3 godine novac od države biti usmeren više na razvoj privrede i da se ekonomije, da se više to nadoknadi što je propušteno za vreme COVID restrikcija. Tako da je što tiče te strane, što tiče profesionalnog fudbala malo lošije, ali se u drugom smeru vraća publika na stadione i ja sam baš sad posle 3 godine prisustvovao utakmici gde je bilo 40-50.000 navijača i to je dobro i za klubove jer će kroz ulaznice moći da zarađuju novac i da bolje i lakše funkcioniše. Bez obzira na situaciju, Predrag će i dalje karijeru graditi u najmnogoljudnijoj zemlji na svetu. Posle 3 godine dolazi na odmor u Srbiju, a onda se ponovo vraća u Kinu, gde će pokušati da dobije angažman u nekom od profesionalnih klubova kada se za to steknu uslovi.